Močvara je nešto što je mračno, prljavo i gde se kriju razne tajne, u kome možda se kriju opasnosti, čudovišta. Prljavo je, ali je zato i na neki način privlačno. Pa ono što je mene interesovalo jeste pre svega da u toj nekoj našoj vrlo jasnoj, lokalnoj, specifičnoj sredini ispričam neku univerzalnu priču koja može da se dešava na raznim meridijanima. 70% rediteljskog rada sa glumcima je casting. Kada se zaista odaberu pravi, ja mislim da smo mi odabrali prave, onda posle toga onih 30% je u stvari veliko zadovoljstvo otkrivanja njihovih karaktera.